kaži šta je. A? Ne, mislim da je dobro. Dobro. Hvala. Rekao bi da je ono. I vidimo odmah, mogu samo sekundu posle da kažem. Dobre. Out. Out. Nemoj. Nemoj potrebe. Drži lopticu. Mm. 35. Bravo, Serva. Uzeo. Oba 30.
Nemoj! Udaj guraš, udaj loptu. Evo pola polja, ne. Ajde se presi. Ima problema, samo je drži. Nazad i još kraće. Au! Ajde, ne toliko, bre. Ajde! Ide s jednom rukom. Ne stižeš to. Hvala. Ne! Sve si uradio kako treba. Sve. Zašto? Zašto? Da. Nemo! Idemo. Lakše, bre. Lakše, lopta. Seta. Petro 40. Zašto?
se dešava, zato šta? To, što hoću onda završiti da bi kratko. To je ono. Ajde bre! Ajde, jao, koliko je glupo ovo, čovjek. Pa daj bre, namestiš se lepo im udariš kako treba, to mi najbolje. Gore nešto ima. Kad se namestiš. Šta radiš, ajde. Lepa niska bila. To ja volim tako. Moram pamiš grešiti. To je čisto, to je koncentracija samo, da znaš. Jače, čovječe, nek idu u auto tamo, jače daj loptu. Ajde. Loptu. Auto. Ajde. Out, veliki. Noga!
naprijed. Bravo. Ajde. Priđi onda isto. Hop. Ali. Tako je. Ide. Tako je. Bravo, gospodin. Ajde. Bravo, bravo. Out. Ide linija. Tako je.
Sve si odradio što treba. Stari loptu, stavit se na mjesto na zub. Ide. Ne bre, jebote, ajde. Dobre! Jebem ti stranj. Imam problem. Pazi kad me Andrej pita. Cijelim tijelom ide mi. Kaže tata, ruku, jednu, drugu, a ne cijelim tijelom se okrećeš. A ja to radim da bi kompenzovao, kao imat ću više snage, kurac. Trošim više snage tako. Jebo me. A jeste digne ovako malo mrežu, sebi tu mogu krivo ne javiti. Ne bi je 2 metra. Znači koliko meni znači 2 centimetra niže. Ja sam protiv hitne imao 11 asova.
može mnogo, izvini. Dobro, dobro, okej, okej. Ajde. 35. Ili, da, sedi igram, da. O jebe, da. Pa daj, predi bro, pičku mater. Ej. Roberto Grasso. Aj, nemoj se povlači nazad, ide napred. Da te krije. Šta se povlačiš udario ili bro, pičku mater? Uje. 3.
4 čopi. Nemoj da se plaši što ide na tebi, jesi redi. Sve je to okej, samo vrati. Znači nema lob, nego samo napucam. Da, nema deka. Spustimo tu loptu dole. Bravo. Hoće padne, neće padne. Bravo tako. Zašto bre? Imaš paralelu, odigraj. 6-4.
Sad randa mi dođe. A daj bre, nemoj na leđu da padne. Ajde, ajde. Šta padaš na leđa, jebe? Master. Jo, kako odskače bre! Ajde igre. Ne odskoči. Ne odskoči. 3.
Moram da proverim. Dobra. Bravo Sabi. Hvala. Super. Full polj. 15:30. Out. Padni u polje bre. Ne stignu. Ajde, stani. Stani, sekund sam, izvini, molim. Jebote, ko prvi sam polomio.
Šta igraš? Šta igraš? Šta igraš? Aj, šteta bre. Krenu na drugu stranu. Dobre! Prelep pojem. Bravo. Bravo. Uje. Držim do zakona, ovaj zadnji dek. Držim do zakona. Bravo, bravo. Ne smanjiš greške, nešto više. Znao kad ti je ti trčao loptu. Koliko je bilo? 9? Nije 5. A? 9, 5, 8, 5 je bila promjena. Pa ne može na 8-5 da menja. Možeš, 13.